Dr. Dragana Đorđević, naučni savjetnik, specijalizovana je i ekspert za nauku o životnoj sredini. Diplomirala i magistrirala je na Fakultetu za fizičku hemiju, a doktorat stekla na Hemijskom fakultetu. Tokom 32-godišnje karijere objavila je preko 100 naučnih radova i bila učesnik, organizator i član naučnih odbora brojnih domaćih i inostranih naučnih skupova. Rukovodila je domaćim i bila deo rukovodećih timova međunarodnih naučnih projekata. Od 2017. godine rukovodi Centrom izuzetnih vrednosti za hemiju i inženjering životne sredine. Član je mnogih domaćih i međunarodnih stručnih društava i dobitnik više nagrada i priznanja. 2024. godine svrstana je među 10 najboljih istraživača Srbije u prirodno-matematičkim i medicinskim naukama. Dr. Dragana Đorđević danas sa nama. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Hvala vam što ste ovde. Na samom početku postavit ću vam 5 blic pitanja na koje ću zamoliti da odgovorite kraćim odgovorima u 1 do 2 rečenice, a kasnije ćemo preći na vašu naučnu oblast. Da li znate da se negde u svetu planira eksploatacija litijuma na plodnoj zemlji? Ne, nigde na planeti ne postoji rudnik litijuma koji je otvoren u naseljenom i plodnom mestu, niti se planira da se takav rudnik otvori i uništava zdrava i plodna zemlja. Da li je moguće sprovesti eksploataciju litijuma u dolini Jadra na ekološki prihvatljiv način? Ne, i to nema nikakve veze sa kompanijom koja bi otvarala rudnik litijuma. Znači, ovo nije borba protiv Rio Tinta, nego je borba protiv otvaranja rudnika litijuma u Jadru, zato što to podneblje ne podržava ekološko rudarenje litijuma. Da li je prema vašem mišljenju racionalno i dugoročno odgovorno budućim generacijama ostaviti ključne resurse poput zdrave vode i zdrave prirode? Tako je, budućim generacijama moramo ostaviti zdravu životnu sredinu, onako kako smo je mi nasledili, a takođe moramo ostaviti i resurse, pa neka oni odlučuju šta će sa njima raditi. Da li ste protivnik rudarenja kao privredne grane? Ne kao privredne grane, rudarenje je korisno, ali ono mora da bude u funkciji interesa većinskog dela naroda Srbije, a ne u funkciji povećanja profita neke strane kompanije. A da li bi bilo koja kompanija koja bi rudarila u Jadru mogla da garantuje da neće doći do curenja otrovnih materija i zagađenja životne sredine? Ne, zato što je podneblje Jadra takvo da je puno vodom i podzemnim vodama i nadzemnim vodama, a rudarenje litijuma nosi velike rizike jer podrazumeva i preradu rude litijuma koja mora da se radi u Jadru i dopremanje velike količina hemikalija i to vrlo agresivnih hemikalija, što sve zajedno nosi visoke rizike za pre svega stanovništvo koje tamo živi, a i šire. Hvala vam na ovom uvodnom delu. Vi ste sasvim sigurno jedno od najprepoznatljivijih lica u borbi protiv otvaranja rudnika litijuma u Jadru. Da li onda za početak možete da nam kažete zašto se snažno protivite tom projektu? Zato što se projekat planira u jednom zdravom predelu Srbije, predelu koje ima najveće rezerve podzemnih pitkih voda u zapadnoj Srbiji i jedno od 3 velikih rezervoara vode. Srbija je zemlja koja poslednjih godina ima problema i sa vodosnabdevanjem i sa sušama. Ukoliko bi se ovaj rezervoar vode uništio, a sa rudarenjem bi se sigurno uništio, onda Srbija u celini ostaje bez jednog velikog rezervoara pitke vode i ulazi u mnogo veće probleme nego što je sada. Prema planu, rudnik u dolini Jadra ne bi funkcionisao samostalno. Uz njega bi bila izgrađena i fabrika za preradu jadarita. Šta to zapravo znači i kakve opasnosti sa sobom? I zašto uopšte ta fabrika mora da bude tu izgrađena? Pa, to je tačno. Znači, pored ovog rudnika, neophodno je da se izgradi postrojenje, hemijsko-tehnološko postrojenje za
preradu rude, odnosno koncentrate ruda jadarita, zato što je jadarit jedinstvena ruda na svetu i ne postoji razvijena tehnologija, ne postoji nigde na svetu postrojenje i tehnologija gde se razdvaja litijum od bora iz jedne rude i zbog toga ta ruda ne bi mogla da se izvozi, morala bi tu da se prerađuje. A s druge strane, taj hemijsko-tehnološki proces je vrlo komplikovan, odnosno to je tehnologija koja je tehnologija 19. veka, znači nema tu ničeg inovativnog, koja podrazumeva luženje sa velikim količinama koncentrovane sumporne kiseline, korišćenje kalcijum karbonata za neutralizaciju, korišćenjem natrijum karbonata za izdvajanje litijum karbonata kao krajnjeg proizvoda, korišćenjem ogromnih količina vode koje bi se verovatno zahvatale iz Drinskog aluviona i same reke Drine, a to dalje povlači generisanje ogromnih količina otpadnih voda u predelu koje je okruženo bujičnim rekama, što samo dalje povlači zagađenje tih vodotoka i ugrožavanje vodosnabdevanja velikog broja stanovnika na potezu od Loznice do samog Beograda. Da li vi zapravo kao fizikohemičar, doktor hemijskih nauka, možete da nam pojasnite šta konkretno i nešto opširnije, nego ovaj začetak koji smo sada čuli, podrazumeva prerada jadarita? Šta je to u stvari? Da približimo ljudima. Jadarit je mineral koji je dispergovan u rudnoj steni ispod zemlje. Znači, on nije čist da bi kompanija mogla da siđe u podzemlje i da zahvati jadarit. Jadarit je u vidu malih zrnaca dispergovanih u rudnoj steni i sav taj materijal mora zajedno da se iznese na površinu zemlje. Taj materijal kad se iznese na površinu zemlje, prvo bi se drobio, što bi povlačilo generisanje velike količine prašine koja bi ulazila u atmosferu i zagađivala vazduh. To nije obična prašina, nije ta zemljišna prašina sa površine koja se diže vetrom, već je to prašina rudnička, a rudne stene u sebi, pored korisnih elemenata zbog kojih se vade, sadrže i štetne elemente i pouzdano znamo da ruda jadarita u sebi sadrži, pored litijuma i bora, sadrži arsen, olovo, kadmijum, sulfide. Sulfidi bi odmah otparavali. Sulfidi su jedinjenja koja imaju miris na pokvarena jaja i manje više što je taj miris neprijatan. Važno je da je sulfid, vodonik sulfid, toksičan takođe, a u okolini rudne zone živi oko 20.000 ljudi koji bi bili pogođeni direktno projektom prerade litijuma. Znači, to je početak problema koji bi nastao, rasejavanje rudničke prašine od drobljenja, zatim ide mlevenje, ide transport samlevenog materijala koji bi se mleo do frakcije 200 mikrometara čestica. Taj materijal bi išao u reaktore, odnosno digestore, gde bi se podvrgo digesti koncentrovanom sumpornom kiselinom. Koncentrovana sumporna kiselina dnevno bi se koristila u količini od 1100 tona. To je količina koja bi zapremala jedan olimpijski bazen svakih nekoliko dana. Koncentrovana sumporna kiselina je vrlo opasna kiselina, ona spada u opasne hemikalije i imamo prilike da se uverimo zadnjih meseci da vrlo često na našim prugama se prevrću tovari opasnih materija, između ostalog i cisterne sumporne kiseline i amonijaka, što predstavlja velike rizike pre svega u transportu.
Imali smo situaciju da se nedavno prevrnula jedna cisterna, odnosno jedna kompozicija sumporne kiseline, onda je došla dizalica da podigne te cisterne, pa se i ona prevrnula. Znači, mi kao država nismo spremni za takve poduhvate, za tako velike poduhvate. Zašto kažem velike? Jer ovaj projekat u Jadru podrazumeva najveće kapacitete proizvodnje na svetu, jer ne radi se samo o proizvodnji litijuma, već se radi o proizvodnji i borne kiseline, ali i natrijum sulfata kao nus proizvoda u tom procesu, pri čemu još uvek nismo saznali šta bi kompanija radila sa natrijum sulfatom. Tačno je da se on koristi u fabrikama deterđenata, ima neku upotrebnu vrednost, međutim, globalno tržište je zapunjeno ovom supstancom koja bi onda morala da se odlaže takođe negde u blizini rudnika i postrojenja za preradu, a natrijum sulfat je jedinjenje koje je takođe rastvorno, znači sa padavinama, u bujičnim poplavama kojima je sam predeo u dolini Jadra podložan vrlo često, dolazilo bi do rastvaranja te supstance i posledično bi se povećavao sadržaj sulfata u vodotocima. Znači, to je ono što su glavni rizici u samom projektu Jadar. Glavni rizici u preradi, nauka kaže da je prerada litijuma iz presoljenih rastvora, kojih ima najviše u pustinjama Južne Amerike, odnosno na tromeđi Argentine, Bolivije i Čilea, u pustinji Atakama. 70% globalnih rezervi litijuma je smešteno tu i on se nalazi u presoljenim rastvorima koji se lako eksploatišu sa površine zemlje, znači izvlače se, odlažu se u bazenima, ostavi se da se voda ispari pod dejstvom sunčeve svetlosti, znači ne koriste se fosilna goriva i nakon toga kada se osuši taj materijal, iz tog materijala se eksploatiše litijum. Iako je ta eksploatacija daleko jednostavnija i daleko manje posledice po životnu sredinu nosi, jer se radi u pustinjama i tu žive neke lokalne zajednice, lokalno stanovništvo se jako buni zato što ostaje bez vode, jer se koristi velika količina vode za izdvajanje litijuma, za ispiranje taloga, za rastvaranje i tako dalje. Što se tiče eksploatacije litijuma iz rudnih stena, eksploatacija je još komplikovanija, znači sada zahteva razdvajanje litijuma od rudnog materijala, ispiranje. Ono što je nauka identifikovala u tom procesu kod rudnih stena, odnosno kod eksploatacije litijuma iz rudnih stena je ogromna potrošnja vode, ogromna potrošnja hemikalija i ogromna potrošnja energije, a u Jadru se planira korišćenje gasa za zagrevanje sistema, znači potrošnje i fosilnih goriva, a posledično će se emitovati ogromna količina ugljen dioksida. Zar nije licemerno govoriti o eksploataciji litijuma da bi se smanjila emisija ugljen dioksida u atmosferu, a pri samoj njegovoj proizvodnji u Jadru bi se emitovala, mi smo uradili neke procene, nekih 500.000 tona godišnje ugljen dioksida na osnovu onoga što kompanija predviđa da radi, bi se emitovalo u atmosferu. Otvara se sada baš mnogo tema iz vašeg izlaganja, ali moram samo na trenutak da vas vratim na onu sumpornu kiselinu, zato što mi od zagovornika projekta Jadar zapravo slušamo da bi se prerada vršila na 90 stepeni i da u tom slučaju sumporna kiselina uopšte ne bi bila opasna. To je jednostavno manipulacija rečima.
Spodumen, ruda spodumena se prerađuje na 250 stepeni i mnoge rude litijuma se prerađuju na 250 stepeni Celzijusovih. Jadarit bi se prerađivao na 90. Ali to što će se prerađivati, što planira kompanija da prerađuje na 90 stepeni i pokušava da predstavi da je dobro nešto što je jako loše, a jako je loše grejati koncentrovanu sumpornu na 90 stepeni, samo zato što je 250 mnogo gore. Znači, korišćenje koncentrovane sumporne kiseline na 90 stepeni je takođe visoko rizično, sumporna kiselina na 20 stepeni je vrlo opasna, pa i na 0 stepeni Celzijusovih je vrlo opasna hemikalija. Ali zanimljivo je recimo da Rio Tinto tvrdi da tih nekih 320.000 tona sumporne kiseline koliko bi oni trošili godišnje je zapravo malo u odnosu na navodno 450.000 tona koliko se... Kako je to malo? Pa kako je malo? 450.000, to je isti red veličine, znači svega 130.000 manje nego količina koja se koristi u celoj Srbiji. Tolika količina se ne proizvodi u celoj Srbiji, znači Srbija nema toliku količinu kiseline. Kako kompanija planira da doprema tu kiselinu? Da li planira da gradi i fabriku za proizvodnju sumporne kiseline? To još uvek ne znamo. Još uvek su mnoge nepoznanice u projektu Jadar, a gradnja nove fabrike sumporne kiseline daleko više komplikuje ekološke situacije od onih koje bi sam projekat Jadar doneo. Da bi se tolika količina sumporne kiseline razblažila, krenuli smo od podataka o koncentrovano, jel? Sad, da bi se ona razblažila, zapravo je potrebna jako velika količina vode. Tako je. I šta se onda dešava? Nije samo voda koja bi se generisala u procesu problem. Problem je i to što kompanija nema rešenje za otpadne vode. Ono što je kompanija pokušala da izmanipuliše je da prikaže postrojenje za prečišćavanje ulazne vode, takozvanom dvostrukom reverznom osmozom. To je tehnologija kojom bi se prečišćavala voda iz Drinskog aluviona, odnosno Drinskog porekla, jer njima je potrebna izuzetno čista voda za dobijanje proizvoda litijum karbonata visoke čistoće, takozvane battery grade čistoće. Kompanija je pokušala da tu tehnologiju prikaže kao tehnologiju koju će koristiti za prečišćavanje otpadnih voda, što nije tačno. Ta tehnologija zahteva ogromnu količinu električne energije koju bi trošila i ta tehnologija je izuzetno skupa. Znači, ona je skupa i za prečišćavanje čiste drinske vode do visoko čiste vode za tehnološki proces, a tek za prečišćavanje otpadnih voda i to dvostrukom reverznom osmozom, to je potpuno nonsens, a objasnit ću zašto i kakvog su kvaliteta te vode. Da je to tako jednostavno, zbog čega se ne prečisti reverznom osmozom voda u Zrenjaninu? Banat nema čistu vodu. Zašto se ta tehnologija ne upotrebi da se očisti pijaća voda za grad Zrenjanin? Grad Zrenjanin je u velikom problemu jer su uništene podzemne vode ekstremnom eksploatacijom nafte, naročito poslednjih 10-20 godina, korišćenjem zabranjene tehnologije, takozvanim hidrauličkim frekingom, su razbijali naftonosne stene i posledično poremetili kvalitet podzemnih voda i zbog toga Banat, odnosno Zrenjanin, nema pitke vode. Znači, reverzna osmoza bi mogla da se upotrebi u Zrenjaninu, ali to se ne radi. Ne radi se jer je tehnologija izuzetno skupa i njene mogućnosti nisu tako velike. Ona može da prečisti već neku čistu vodu, ali da prečisti otpadnu vodu, to nije moguće. Znači, iz tog otpada, pre svega, pore
tog sistema bi se vrlo brzo zapušile, on bi se pokvario, a drugo, i da se prečišćava reverznom osmozom, oko 30% iz tih voda bi opet ostalo kao otpad. Šta sa tim otpadom? Nije samo problem tehnološka voda, problem je i podzemna voda. Na tom području postoji 3 nivoa podzemnih voda. Prvi nivo je nivo Drinskog aluviona i to je visoko kvalitetna voda. Zahvaljujući toj vodi, područje Jadra je plodno i područje Mačve je plodno, jer Drinski aluvion se prostire ispod Jadra i Mačve i to su plitke podzemne vode, pa čak i u periodima kada vladaju velike suše u Srbiji, kao što je bila 2022. godina, kada se praktično čitava Srbija i Vojvodina sušila, u Jadru je sve lepo napredovalo zahvaljujući dostupnosti biljkama podzemne vode. Znači, to je taj prvi nivo koji je izdašan, obilna je voda tamo. Sledeći nivo je ostatak Miocenog mora, odnosno Panonskog mora, i to su presoljene vode. Te vode su razdvojene od gornjeg nivoa podzemnih voda nepropusnim slojem gline. I treći nivo podzemnih voda koji se nalazi u zoni rudnog tela, te vode su toksične, one su opterećene visokim sadržajem bora, arsena, sulfida i mnogim drugim štetnim supstancama, ali nije problem što one postoje kada su zarobljene nepropusnim slojem gline. Kompanija u svojim istražnim radnjama je bušila do rudnog tela, znači napravila je negde preko 500 bušotina i na tom svom putu, prilikom bušenja, došlo je do oštećenja nepropusnih slojeva gline i te podzemne vode su počele da se mešaju, uključujući treći sloj podzemnih voda koji je pod pritiskom i koji je krenuo da se penje uz bušotine naviše, mešajući se sa gornjim slojevima i izlazeći na površinu zemlje, gde oko ispitnih bušotina koje su curile, jednostavno nema nikakvog prinosa od zasada, jednostavno biljke su zakržljale ili se uopšte nisu razvile. Da li mi zapravo uopšte imamo dovoljnu količinu vode za razblaživanje sumporne kiseline i da li sve to što ste vi sada rekli, kao drugo pitanje sada postavljam, zapravo znači da bi sve vode tu bile zagađene? Apsolutno. Sada smo već uočili u nekim seoskim bunarima povišene. Znači, pre 2 godine smo radili neka terenska istraživanja. Našli smo u domaćinstvima, u bunarima, povišene sadržaje litijuma. U nekim izvorima smo našli povišene sadržaje litijuma. To je u selu Korenita. Dok malo dalje, u Donjim Nedeljicama, ne u Gornjim gde se planira, nego u Donjim Nedeljicama, u istom danu smo radili analize bunara gde su sadržaji litijuma i do 50 puta niži nego u selu Korenita u bunarima domaćinstva. Znači, i sada je došlo sa tim istražnim radnjama do poremećaja tokova podzemnih voda, pa su te toksične vode počele da migriraju i da ulaze u izvore i bunare. Ali Rio Sava, recimo, na svom sajtu, oni tvrde da je još 2015. godine evidentirana povišeni nivoji litijuma, arsena i bora u... Nije čudo, jer Rio Sava radi istražne bušotine od 2004. godine. Znači, od 2004. do 2015. godine kompanija je napravila oko 200
blizu 290 bušotina. Znači, skoro 2/3 bušotina je napravljeno u tom periodu i mislim da je najviše upravo u 2015. napravljeno. Znači, tim bušenjem i tada je došlo do oslobađanja podzemnih voda koje su izlazeći naviše i taj sadržaj koji izlazi na površinu sa padavinama se rastvara i unosi u reke, tako da nije za čuđenje da je i u 2015. uočen povišen sadržaj litijuma bora u reci Jadar, nizvodno. Vi ste zajedno sa grupom svojih kolega dokazali da je kompanija samo u istražnim radnjama zapravo i dovela do tog zagađenja reka. Mnogi su taj rad napadali, međutim, naučni časopis koji je to objavio je zapravo stao iza vas. Koji su to zaključci do kojih ste došli, a koje javnost treba da zna? Mi smo u našem radu se fokusirali na štete koje su pričinjene u dolini Jadra od istražnih bušotina i od raznih aktivnosti kompanije. Znači, cilj rada je bio da se procene ekološke štete, ekohemijske štete i sociološke štete, odnosno sociološki uticaj na lokalnu zajednicu. Razmotrili smo mesta gde kompanija planira da odloži opasan otpad u vidu deponije jalovina. Kompanija još uvek ne zna gde će svoj otpad da odloži. Prva varijanta je bila da toksični otpad iz procesnog postrojenja hemijsko-tehnološkog kompleksa odlaže u dolini potoka Štavice. Onda su odustali od tog rešenja, pa su u projektnoj dokumentaciji su premestili tu deponiju blizu kompleksa, međutim, blizu kompleksa su dve bujične reke, reka Jadar i reka Korenita, koje svake godine preliju polje Jadra, a svakih nekoliko godina dignu vodeni stup i nekoliko metara, čak je jedne godine i 6 metara vodenog stuba bilo iznad polja Jadra. Tada smo i mi krenuli sa protivljenjem tom projektu, pa su onda opet shvatili da na tom mestu ne mogu biti deponije, onda su vratili u dolinu Štavice. U dolini Štavice su bukove šume gde kompanija planira 167 hektara kvalitetnih, zdravih bukovih šuma da poseče, da napravi branu i da u toj dolini smesti toksični otpad, objašnjavajući da će otpad da se odloži na sloju gline, na nepropusnoj foliji debljine 2 mm i da će tako nekoliko desetina miliona opasnog otpada biti bezbedno za budućnost. Ta odlagališta opasnog otpada od rudarstva su rizici koji se protežu vekovima pa i milenijumima. Mi imamo jedno jalovište kod sela Babe u okolini Sopota, između Babe i Guberevca, koje potiče iz rimskog doba. Znači, i posle 2000 godina zemlja se nije oporavila i još uvek tamo ništa ne raste. Zato što u jalovištu je sve ono što je nepotrebno, znači ruda u sebi sadrži i korisne i štetne elemente, korisni se izvuku, a oni štetni završe na jalovištu i onda se vekovima polako izlužuju, zagađujući površinske vode, podzemne vode, okolno zemljište i predstavljaju rizik za život. Ja ću samo navesti jedan primer Lukovske banje, verovatno ste čuli. Imala sam prilike da radim kvalitet voda, geotermalnih voda. To je bio neki međunarodni projekat gde smo imali zadatak da ispitamo, to je bio multidisciplinarni, znači da ispitamo resurse geotermalnih voda u nekoliko zemalja Evrope
i mi kao hemičari radili smo hemijske sastave tih voda. Ono što nas je zbunilo, to je izuzetno visok sadržaj arsena u reci Lukovske banje, znači to je Lukovska reka, gde ljudi dolaze, ona je topla, geotermalna, ljudi dolaze, sede u toj vodi, ne znajući da je preopterećena arsenom. Nas je zbunio taj rezultat, pa smo ponavljali da vidimo da nismo neku grešku napravili, međutim, zaista, arsena ima u enormnim količinama u toj vodi. Ispostavilo se da Lukovska reka protiče u blizini starih srednjevekovnih rudnika u oblasti Kopaonika. Znači, naši najbolji geolozi, geohemičari su nedavno objavili jedan naučni rad gde dokazuju da nas još uvek zagađuju jalovišta srednjevekovne Srbije, a mnogi rudari i geolozi zagovaraju novo rudarstvo u Srbiji i nova jalovišta, a nisu rešena ni ona stara. Pomenuli ste da je u okviru tog rada koji ste sa kolegama pripremili, postojao i taj jedan sociološki deo. Kompanija Rio Tinto recimo tvrdi da bi se uz podzemni rudnik u Jadru funkcionisalo kao i do sada, dakle poljoprivreda, saobraćaj, da bi to sve bilo... Pa vidite, mislim, rudnik nadzemni ili podzemni, iz njega se nešto vadi. Nije problem dubina rudnika, problem je šta se tu radi. Pre svega, da bi se ruda izvukla, koristili bi se eksplozivi u podzemlju za razbijanje tog stenskog materijala, a samo to razbijanje bi povuklo sleganje terena. U prvobitnim njihovim procenama sleganje bi bilo 80 cm, međutim sada u studijama provejava veličina od 20 cm sleganja, što navodi na razmišljanje da oni nekako u tim studijama i u dokumentaciji ulepšavaju, čine da stvar bude optimistična, čak ne predstavljaju ni realnu situaciju, a situacija može biti vrlo pesimistična. Kompanija otkupljuje imanja od ljudi tamo gde im treba za otvaranje rudnika, za odlagališta i za postrojenje, ali to nije dovoljno, jer oni ljudi oko toga će ostati da žive u jednoj vrlo rizičnoj sredini, znači tu će krenuti zagađenje, tu će krenuti buka, ako dođe do otvaranja rudnika i do prerade, krenuće zagađenje, krenuće buka, krenuće vibracije, svakodnevno bi teška mehanizacija prolazila, svetlosno zagađenje bi bilo prisutno jer rudnik bi radio 24 časa dnevno. Znači, oni ljudi koji žive po obodu bili bi pod velikim zdravstvenim rizicima. Kompanija, znači, otkupljuje samo ono što njoj treba, ali neće otkupiti zemlju od 20.000 ljudi. Ostatak ljudi koji bi bili primorani tu da žive, neki bi pokušali da prodaju, ali to bi išlo jako teško, niko neće želeti da kupi imanje pored rudnika, ja prva ne bih kupila. Teško će im biti da prodaju svoje proizvode, a sada jako lepo žive i od poljoprivrede, i od pčelarstva, i od stočarstva. Oni koji budu mogli da prodaju, to će biti u bescenje i za te pare će moći da kupe neke male stanove u gradovima, pa će od zemljoposednika postati robovi, jer će moći da rade samo neke nisko plaćene poslove. Tako da život zajednice će se dramatično promeniti ukoliko do toga dođe. Nisam sigurna da su ljudi svi tamo svesni toga, neki jesu, neki nisu. Kompanija ima jako dobro razvijenu službu propagande i oni jako dobro predstavljaju optimistički modelima ono što planiraju da urade. Ekonomisti imaju svoj pogled takođe, oni su videli da Srbija ne bi imala nikakvu kontrolu nad time, znači Rio Tinto bi bio vlasnik svega.
I sve bi to se radilo za nekih bednih 5% rudne rente. A da li bi se u tom smislu nešto promenilo, recimo, kada bi država bila vlasnik nekih 20%? Ne, država je vlasnik dela rudnika u Boru, pa opet ništa ne kontroliše. Ne samo da ne kontroliše, nego država ne zna koliko i šta sve kompanija Ziđin iznosi iz Bora i znamo koliko zagađuju vazduh. Oni su udvojipostručili proizvodnju, otvorili su novi rudnik, takođe podzemni, Čukaru Peki. Država Srbija ne zna kvalitet te rude, znamo da je jedna od najbogatijih, ako ne i najbogatija bakrom i zlatom na svetu, ali bakar i zlato je praćen i drugim ekstremno skupim elementima, platinastim elementima, znači ima platinu, ima retke zemlje, čija cena je vrtoglavo visoka na tržištu. Ziđin je rekao da nijedna institucija u Srbiji ne ume da uradi hemijske analize, uključujući ni Institut Bor koji čitav svoj radni vek radi analize upravo te rude i zna u detalje analize svakog ležišta. Tu rudu iznose preko Barske luke direktno, odnosno koncentrat te rude izvoze u Kinu. Šta i koliko, mi to ne znamo, a na tržištu, na berzi kupuju najlošije kvaliteta koncentrate koje tope u Borskoj topionici, nedimenzionisanoj za te količine, bez ikakvih sistema za prečišćavanje vazduha, za prečišćavanje rude. Nešto su sada kao uradili za uklanjanje sumpor dioksida, ali to nije dovoljno. Tamo su velike emisije arsena, kadmijuma, nikla, olova i mnogih drugih opasnih supstanci. Ljudi u Boru dišu koktele otrova i rezultat toga je da je dramatično porastao broj obolelih od kancera u Boru i dramatično je porastao broj smrtnosti, ali država o tome ne priča i jednostavno ne može da zaustavi kinesku kompaniju da pravi štetu. Vratit ćemo se samo na ovu glavnu temu emisije, na Jadar i Rio Tinto. Ta kompanija je objavila i studiju o uticaju na životnu sredinu. Jeste li je čitali? Ja ću još, samo nisam završila o radu, o napadu na rad. Mi smo objavili taj naučni rad, prikupivši sve relevantne podatke, prema naučno priznatim metodologijama smo ih obradili i objavili naučni rad u jednom renomiranom časopisu. Međutim, glavni naučnik kompanije Rio Tinta i 2 profesora sa Beogradskog univerziteta su podneli zahtev za povlačenje tog rada sa brojnim primedbama na rad. Znači, taj zahtev je časopisu otišao na memorandumu Rio Tinta. Profesori Beogradskog univerziteta su bili potpisnici dokumenta sa memorandum Rio Tinta i taj dokument je 19. avgusta upućen časopisu, a editor je nama prosledio 22. avgusta. Znači, od 19. do 22. to je 3 dana. U ta 3 dana svi važni domaći mediji i svetski mediji su brujali o tome koliko je naš rad katastrofalan i kako mora da se povuče. Mi nismo znali o čemu se radi. Iz medija smo čuli da je rad loš, da neko ima primedbe na rad, a tek 22. nama stiže od editora. Naravno, mi nismo se upuštali u medijsku pompu. Ja tih dana nisam mogla da živim od poziva raznih i domaćih i stranih medija, ali nisam htela da dajem, samo sam dala 1 ili 2 izjave gde sam rekla da je legitimno da se kritikuje naučni rad, jer svaki naučni rad i svaki umetnički rad je podložan kritici i da to nije ništa neobično, ali da je ovo što se ovako radi
odnosno što je zavredelo ovoliku medijsku pažnju, vrlo neobično. Ja imam preko 100 objavljenih naučnih radova, sada skoro već 110. Nikada tako nešto nisam doživela. Shvatili smo da iza toga stoji nešto sasvim drugo. Na kraju smo shvatili da je problem u tome što kompanija može donekle zajednice u Srbiji da manipuliše, da predstavlja optimističkim svoje namere, ali ovo je izašlo na globalni nivo i ovaj rad čita globalna inteligencija s koju je malo teže manipulisati. Ali na kraju je, da podvučemo to, naučni časopis ipak stao iza vašeg rada. Tako je. Mi smo odgovorili na svaku primedbu kompanije i skup editora časopisa je razmotrilo i rad je ostao. Dobro. Vraćam vas sada na studiju o uticaju na životnu sredinu Rio Tinta. Jeste li je čitali? Da se razumemo, to nije studija, oni još uvek nemaju studiju, oni još uvek nemaju ni idejni projekat za eksploataciju litijuma u Jadru, što su morali već uveliko do sada da imaju. Čak ni prostorni plan posebne namene za projekat Jadar je morao da se osloni na idejni projekat kojeg nema. Zbog toga je i 2022. ukinut prostorni plan, jer je bespravno donešen. Zašto ga je ove godine Ustavni sud vratio, to je sad pitanje. Kompanija nema idejni projekat, a studija uticaja na životnu sredinu mora da se osloni na idejni projekat. Studija uticaja na životnu sredinu mora da prođe kontrolu stručnih timova naših ministarstava. To se nije desilo. U tim dokumentima koje je kompanija pokušala da predstavi studijom uticaja na životnu sredinu, na početku svakog dokumenta, oni su predstavili 3 dokumenta, piše da se kompanija ograđuje od svega što piše u tim studijama i da ne snosi nikakvu odgovornost. Zašto bih ja onda to razmatrala kao zvanične dokumente? Ne prihvatam da su to dokumenti, jer nisu. Kad ste pomenuli kontrolu sada, vrlo važno pitanje je onda i ko zapravo kontroliše sve istražne radnje u ovom trenutku, a ko bi s druge strane kontrolisao eventualno rudnik ukoliko bi bio otvoren? Pa vidite, praktično da niko ne kontroliše. Mi imamo demontiranu državu, naša inspekcija praktično da ne radi, to su ljudi koji su pod udarom velikog kapitala. Ako inspektor ne želi da bude korumpiran, on rizikuje svoj život, on radi za malu platu i uglavnom iz tih sektora se ljudi povlače. Vrlo malo inspektora imamo, inspektori životne sredine gotovo da ne izlaze na terene. Što se tiče rudarskih inspektora, sada donedavno je bilo 2 u čitavoj zemlji, a možda je sada neko primljen pa ih ima 3. To je potpuno nedovoljno da ti ljudi kontrolišu 60 istražnih polja za litijum, koliko je naša država dala stranim kompanijama, i ukupno preko 200 istražnih prava za ispitivanje raznih drugih minerala u Srbiji, adaptirajući zakon o rudarstvu tako da kada kompanija nešto nađe strana, ona malte ne postaje vlasnik tog minerala. Znači, praktično sa malim brojem rudarskih inspektora, sa ugušenim tim sektorom, nema ko to da kontroliše. Da li onda na to što ste sada rekli zapravo može da se nadoveže i ta jedna strepnja i uznemirenost u javnosti u kojoj se čuje da bi do 2035. godine u našoj zemlji bilo otvoreno 40 rudnika? Pa to bi bilo stravično ako bi se to desilo. Da, prema novom prostornom planu Republike Srbije do 35. godine to zaista tako se predviđa. Preko 500 primedbi je stiglo na taj dokument, novi prostorni plan Republike Srbije, i ja sam uložila primedbu na taj dokument.
Toliko je primedbi stiglo da nije moglo u jednom danu javna rasprava da se održi, već je javna rasprava trajala 5 dana. Ja mislim da su se i oni negde zamislili iz države šta rade, jer na ovom poslednjem sastanku koji je predsednik organizovao sa dekanima i direktorima instituta, znači sa dekanima fakulteta i direktorima instituta, da se napravi državni tim koji bi proučio projekat Jadar i koji bi dao konačno mišljenje da li tu treba da bude rudnik ili ne. Na tom sastanku je izašla jedna informacija da su naše geološke mape nestale i da su završile u rukama stranih kompanija i strane kompanije nepogrešivo znaju šta se nalazi na kom prostoru u Srbiji od minerala i bez ikakvih dozvola, bez ikakvih obeležja upadaju, buše, vrše istraživanja ljudima u posede, na vinogradima, u njivama, tako da je to uznemirilo narod i mislim da se narod organizuje da se ozbiljno usprotivi praktičnoj kolonizaciji zemlje. Jer ukoliko bi došlo do otvaranja još 40 rudnika, znači još 40 bora i majdanpeka, Srbija ne bi bila više mesto za život. A da ne govorim nadalje, jer su date preko 200 istražna prava raznim stranim kompanijama i to na mestima gde ne bi smelo da bude rudnik, kao što je, na primer, Vlasina na Čemerniku, Crna Trava, tu su najkvalitetnije vode u Srbiji, poslednje preostale, da tako kažem, i tu su najobilnije kvalitetne vode, duplo više po kvadratu površine ih je tu nego bilo gde u Srbiji. Ako se tu otvori rudnik, taj rezervoar vode odlazi. Ako se otvori u Jadru, odlazi rezervoar u zapadnoj Srbiji i mi praktično ostajemo bez pijaće vode. A koliko je zapravo, recimo, Rio Tinto dao na uvid javnosti ili naučnoj zajednici, nezavisnim stručnjacima, svu potrebnu dokumentaciju, recimo, na osnovu koje bi se moglo zaključiti šta i kako radi? Pa znate kako, ja sam imala prilike da slušam prvo predstavljanje projekta kompanije pre više od 4 godine u Loznici. Oni su po našim zakonima bili dužni da predstave lokalnoj zajednici i ljudi neki iz lokalne zajednice, svesniji, su me pozvali da dođem da to odslušam, jer nisu stručni, mislim, oni su me pronašli kao naučnika i zamolili da dođem. Ja sam se odazvala i otišla. Ono što sam slušala je o otvaranju rudnika, da će to biti podzemni rudnik. Znači, to je sva ona priča koja i dalje u medijima se predstavlja, da je to podzemni rudnik, da je potpuno bezbedan, da će se koristiti visokotehnološke mašine sa kompjuterskim dirigovanjem, sa dirigovanjem udaljenim i tako dalje, ali osim toga ništa više nije rečeno. Ja sam onda postavila pitanje, pa dobro, ne dolaze iz Australije, pošto je gospodin bio iz Australije koji je predstavljao projekat. Pitala sam ga, nije valjda došao samo da pravi hodnike pod zemljom i da buši tu neku rupu, nego nešto će vaditi da mi kaže šta je to, kog je hemijskog sastava, da bi ja mogla da procenim koliko je to ekološki dobro ili nije dobro. Ja nisam dobila odgovor. Pitala sam šta će dalje sa tim raditi. Onda je rekao da će se tretirati kiselinama, ispirati vodom. Pitala sam koliko kiseline, koliko će vode koristiti. Još na nekoliko pitanja nisam dobila odgovor. Na kraju sam dobila odgovor da je to njihova poslovna tajna. Eto, to je takva komunikacija sa kompanijom. Ubrzo sam doživela napade
znači stravične napade, od toga da su stizala cirkularna pisma u moj institut, na fakultet, ministarstvo nauke, univerzitet, kako sam ja neznalica, kako ne znam šta pričam, kako treba mi oduzeti diplome, treba mi oduzeti zvanja, treba da dobijem otkaz. To je trajalo 1 godinu, 2. Onda lavina bezimenih botova koji me napadaju po društvenim mrežama, po režimskim medijima. Posmatrajući vokabular njihov i videvši da svi koriste istu retoriku, na iste pojave su fokusirani, pokušavajući mene da diskredituju kao naučnika i kao eksperta u toj oblasti. Shvatila sam da to dolazi iz jednog centra obuke. Očigledno da su ti ljudi obučeni da tako rade i da to rade za novac. Ja nekako ne vidim da sa takvom kompanijom može da postoji bilo kakav dijalog i bilo kakav razgovor. U njihovim dokumentima, različitim dokumentima, figurišu različiti podaci za istu kategoriju i to je jedan od razloga što su oni pokušali da prikažu da je naš rad jako loš, jer mi smo u vreme pisanja tog rada koristili podatke iz dokumenta koji su nam bili na raspolaganju, nisu nam svi bili na raspolaganju. U tim dokumentima su stajali ti podaci, u nekim drugim dokumentima su neki drugi podaci, ali mi nismo imali uvida u te ostale. Umeđu vremenu oni menjaju podatke i onda su časopisu poslali da mi lažno prikazujemo da. Naravno, mi smo to sve dokumentovali, dokazali časopisu i rad nije povučen. Ministarstvo rudarstva i energetike Republike Srbije i kompanija Rio Tinto tvrde da bi rudnik u Jadru zauzimao površinu od, kako kažu, samo 200 hektara i upoređuju to sa kopovima Kolubare koji su značajno veći. Da li je to uopšte uporedivo? To nije uporedivo iz više razloga. Prvi razlog je da su kopovi Kolubare otvoreni da bi se proizvodila struja za Srbiju. 70% električne energije dolazi iz kopova Kolubare i Kostolca, znači od uglja. A što se tiče rudnika u Jadru, kompletnu dobit za 5% rudne rente bi nosila strana kompanija koja bi došla da tu rudari. To što kompanija navodi 200 hektara odnosi se na rudnik, postrojenje, ali mi još uvek ne znamo koliko njima treba za deponije, samo u Štavicama je 167 hektara, kao što sam na početku napomenula, a prema prostornom planu posebne namene za projekat Jadar, koji je sada važeći, 2031 hektar je namenjen za rudnik, odnosno za projekat Jadar, a arhitekte koji su radili na tom prostornom planu su objavili naučni rad prošle godine gde navode preko 2400 hektara. Znači, nije 200 hektara kako kompanija navodi. Možete li da nam pojasnite i recimo i to stalno izaziva neku zabunu u javnosti i u Evropskoj uniji se otvaraju rudnici i zašto onda tamo mogu da se otvore, a kod nas ne? Vidite, u Evropskoj uniji se ne otvaraju rudnici. Imate primer Finske, gde se planira eksploatacija litijuma u već postojećim starim kamenolomima. Taj materijal bi se vozio 70 km daleko u Kokoli gde bi se prerađivao. Kapacitet te proizvodnje je daleko manje od kapaciteta koji se planira u Jadru. Znači, mislim da je nekih 20.000 tona godišnje samo litijuma. U Jadru se planira 58.000 tona litijum karbonata, preko 260.000 tona borne kiseline, slično toliko natrijum
sulfata kao Glauberove soli. Znači, ti kapaciteti daleko nadmašuju onoga što se u Evropi planira. U Nemačkoj, u rudniku Zinwald, to je rudnik iz vremena Drugog svjetskog rata gde se eksploatisao kalaj, pa će se sada eksploatisati litijum, znači to je već devastirana zona. U Cinovec u Češkoj je rudnik iz 13. veka gde se stalno nešto rudarilo, pa će sada tu da se otvara, odnosno da se nastavi sa rudarenjem litijuma. U Cornwallu u Engleskoj 5 kamenoloma već postojećih, pa će sada tu da se radi i litijum. U Francuskoj, recimo, u oblasti Alije se planira vađenje rude litijuma, ali prerada se planira u Beauvoiru, 700 km udaljeno odatle. U Austriji jedino se planira otvaranje rudnika za nekih 10.000 tona godišnje kapaciteta litijuma, ali ta ruda bi se vozila u Saudijskoj Arabiji i tamo bi se vršila prerada. Znači, nigde u Evropi se ne planira otvaranje novog rudnika i prerada na istom mestu, a najmanje da se uništava jedan zdrav predeo naseljen i bogat i vodom i poljoprivredom. Isto tako u Australiji Greenbushes rudnici su stari, oni su iz 18. veka, tu se vadi ruda litijuma, a prerada se planira u industrijskoj zoni južno od Perta, 500 ili 200 km daleko od rudnika. Znači, nigde na jednom mestu ne postoji rudnik i prerada. U Australiji Rio Tinto bi prvi put radio preradu rude litijuma, oni do sada nisu imali nikakvog iskustva sa rudama litijuma, tu bi je prerađivali uz ograničenja da jalovinu, koja nije toksičnog karaktera, za razliku od ove u Jadru, vrate i u rudnik, znači iz rudnika da odnesu u industrijsku zonu, a posle prerade da vrate jalovinu u rudnik i da ne smeju da emituju ugljen dioksida više od 100.000 tona godišnje, a u Jadru bi ta emisija išla i preko 500.000 tona. A da li i u jednom od tih postojećih ili planiranih rudnika, kako god, postoji ruda litijuma i bora u jednoj rudi? Ne. Ni u jednoj rudi ne postoji litijum i bor zajedno. U svim tim rudama koje sam navela je isključivo samo litijum i zato je ta proizvodnja i daleko manja i kapaciteti su inače daleko manji samo za litijum, a nema prerade bora i ostaci uglavnom nisu opasnog karaktera, ali kompanijama je naloženo da i takve ostatke moraju da vraćaju u rudnik. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da nigde u Srbiji više ne postoje nalazišta litijuma osim u Jadru. Da li se slažete? Pa 60 istražnih prava je dato i litijum se istražuje na 60 lokacija u Srbiji, uključujući istok Srbije, Bor, Zaječar, počev od zapadne Srbije, preko centralne Srbije, skroz do Vranja. Istraživanja se još uvek rade, ja ne znam kako on zna da nema nigde više litijuma kad istraživanja nisu završena. Zamolit ću vas samo za kraj da nam kažete šta biste recimo u vezi sa svom ovom pričom poručili svojim kolegama. Pa svojim kolegama bih poručila da se drže pre svega etičkog kodeksa i moralnih normi, da sagledavaju probleme u kojima se naša zemlja našla prema svojoj savesti, a ne prema tome koliko ih kompanija plaća. Hvala vam najlepše.